Ćao ljudi, dobrodošli u vlog, vodim vas u avanturu u Egipat. Nažalost, moram Vukija da odnesem na čuvanje. Sad sam se malo pre isplakala, znači katastrofa. Spakovala sam mu hranu i sve ide u pansion da ga čuva žena, tako da nadam se da će biti dobro. To mi je najteže da se razvojim od njega. Posle imam let, tako da snimimo sve. Ne možemo da se razdvojimo, nikako da krenem da ga odnesem na čuvanje, znači, ljudi vi ne verujete, ne mogu da se razdvojim od kučeta, znači, jebeš more, jebeš sve. Bebo, postaje, sreća moja, vidi ga, vidi, sreća, vidi da si lep, vidi, pile, nemoj da ideš kožu, mami, ne. Napokon smo se čekirali, lajkujte ovaj video, zapratite me na OnlyFansu Maca Star, a tu je moja jedna specijalna gošća, tu je my friend, vidjet ćete ko je, atraktivno je veoma, kao da... Russian friend, ćao svima! Jel imaš OnlyFans? Jesam, imam, zapratite me naravno, zovem se Hot Donja Crta Umbrella. Ostavit ću vam svakako link njenog OnlyFans naloga, momci, nemate pojma kakve ona veštine ume i zna, verujte mi kad vam ja kažem. Znači, ostavit ću vam njen link da možete da je zapratite, da se pratite. Tako da, to će biti previše za YouTube. Ali, ona to može da vam pokaže u živo. Ovo se neće istići, neće se montirati, tako da, nadam se da ste uživali. Tako da, prijetna vam kafica, kao i nama. Ćemo popijemo kaficu. Vidjet ćete gde idemo. Prelepo je, tako da ostanite na kanalu i uživajte. I evo, ukrcali smo se u avion. Vezala sam se, ona je mene malo strah leta tebe. Meni je ekstra, znači, to je ekstra. I obećala mi je da će da mi nađe dečka. Ona bi šejka, vidiš, meni ne treba šejk, ja sam šejk žena. Meni treba stranac. Šalim se, letimo. Evo, stigli smo na aerodrom. Ćao, hello. Svi mi kaže da sam prelepa ovde, od kako sam stigla u Egipat, svima sam prelepa, tako da ću ostati ovde. Ništa, sada ulazimo u hotel, idemo, odnosno u hotelu smo već, jel' tako? Thank you. Idemo sada do sobe. To get the way to the room, just press number 3. To come back to reception number 2. Thanks. The restaurant number 1. Okay, and the ground the way to the pool and the beach. Okay. Please. Thank you. Yay! Idemo sada do sobe. Zanima me kakva je soba. Što lepo, kako ovo skupo izgleda. I jeste skupo u stvari. Jel' tako? Kreni se. Jel' skupo ili nije? Previše. Bitno je da nema niko ko govori naš jezik s nama. Da, ali sa mnom priča na ruskom. This is cat Russian. Da.
Ova riba je ruska riba, tako da momci, pretplatite se na njim OnlyFans. Da piše na vratima start only. Jo, kako je lepo ovde, jel vidiš? Ja sam oduševljena, znači ljudi ne verujete. I nakon što smo došli u hotel, sada sledi večera. A na bolje da tudi je za ruski? Ja sam naručila vino. Yes, može. Da, хорошо. Очень приятно. Очень приятно. Если ты хочешь еще что-то сказать, я хочу. У нас ужин должен быть. Ну, да, это сами. Так, это будет добрый. И можно добрали. Айди. Много сумма. И я. То и то, а? Evo i ona ne zna šta da jede od ovoliko hrane i ona je mnogo gladna i ja sam gladna i ovo je haos. Mi ne znamo šta ćemo da jedemo. Hoćeš sve? Hoću i ja. Sve, idemo. Prelepo je. Ovo je restoran. Evo, uzet ću Tanji i udarit ću tka po gusti. Mi ćemo da jedemo sa jednom. I, draga, kako ti se sviđa kola? Znači, nemate pojma kakvu hranu imaju, znači ovo moj Tanji je kao kod svinje. Da preko puta sedi mene neka pokrivena žena, tako da moram da pasim na dekote. Evo kako Sena da uzima taj kolač. Baš je lepo i divno izgleda. Samo na ovom školaku. Mmm, baš je divno. Kao da nikad nisam u životu videla hranu. E, tako. Idem dalje, ajde. Pa ja nisam uzela ni... Evo, uzmi. Ja gledaj ove sa srcem, baš je sladak. Oj. Ja idem sa ovom. Strašno. Mi smo kao nešto se drogirali, ali nismo u stvari. E, čao, kako ste? Yes, yes. Dan, dan, da, dan, dan, da, da. To je to, ajde. I, znači, to je to. Ulazimo u sobu. Soba je wow, znači prvi put kad sam videla sobu, znači odlepila sam, ljudi, imamo i tuš, imamo i kadu, imamo ovo prelepo gledalo, gledajte vi ovo, a tek pogled, sad ću da vam snimim, ovo smo drugarica i ja, njen krevet, moj krevet, uzmi koji hoćeš, evo vidite terasu, gledajte vi ljudi ovaj. Znači, ovo je omludilo, omludilo mozga. Prelepo. Nadam se da će mi mnogo prostiti da te je postavljeno prostiti čarne. Mislim, sigurno sam iskreno se kartila sve što sam radila sada. I evo, došli smo u centar grada. Nije
kao knez, ali tu je negde. Evo, nalazimo se u radnji parfema. Kupovali smo neku kozmetiku, sad ćemo po neki parfem. Uzela sam Nefertiti parfem, to je najpopularniji parfem, jel tako? U Egiptu. Kad je? I evo, stigla sam u radnju suvenira, vidite kako ima lepih suvenira, znači... Pogledajte ove kamilice i ovo. Ovo sam ja i moj bivši dečko. A ovo sam posle dečka postala. Šalim se. I ovi brodići kao... Ujebot! Sorry! Srušila sam ovo slučajno. Izvinite, molim vas, sorry. Imamo i sa druge strane ovo. This and this. I tako dalje, i tako dalje. Puno je ova radnja, vidite. Ljudi, upravo sam kupila maram u hotelu, još sam tako savjetovali, zato što je tamo, vidimo, na safari mnogo skuplje. Tako da, vidjet ćete ostatak. Kao što sam vam rekla, hotel je stvarno brutalan. Ima dosta klubova, kafića i napolju i unutra. Znači, imate klub koji radi do 12 uveče. Tako da je provod zagarantovan i naravno puštaju vam pesme koje vi želite, a iskreno puštali su i moje pesme, tako da sam se oduševila. Nisu znali koliko sam popularna u Srbiji šire. Ali eto, ja sam im objasnila da sam i reality zvezda i youtuber i sve živo. Ali verujte mi, nema osobe koja mi nije rekla da nisam prelepa. Znači, svaki drugi Egipćanin, odavde ljudi su mi rekli, znači svaka druga osoba, da sam beautiful. Bukvalno kako sam stigla na aerodrom, videli ste ovaj reakciju ljudi. Tako da verujte mi da sam ja ovdje glavna atrakcija, pored piramide. Znači, mi idemo na safari, još malo, krećemo u 11 ujutru. Idemo da vozimo i da uživamo i da, moram da vidimo kamile i da slikamo sa njima. Ja za to vreme pijem koktel, pina colada, to je jedan od boljih koktela ovdje. Mislim, više specijalno, ali volim ovaj kokos, miris kokosa. Tako da vidjet ćete, sve je savršeno ovdje, znači imate i salon, imate teretanu, imate spa, imate masažu, imate sve. A što se tiče jela i pića, znači imate, vidjeli ste na mom ranijem videu koji sam u sklopu ovog vloga sastavila, da imate švedski sto i birate što ćete da jedete. Tako da... Nema zime, znači jedete, pijete neograničeno, pogotovo i alkoholna pića su im čak neograničena i besplatna su. Tako da, eto, ja sam spremna, baš lijepo, kada ću u klub. Idemo u pustinju, ljudi. Poželite mi sreću. Ali moram priznati stvarno da ima lepih Egipćanina, iskreno. Inače, ovdje je glavno prevozno sredstvo. Kombi ili kako se zove. Šta? Ko je ovdje glavno prevozno sredstvo? Nemam pojma, neki mini bus, šta je ovo, rasplode se. Imamo i školnog vozača. Idemo na safari. Tako je. Znači, nama lijepo, evo, kupili smo marame.
ovde lepo. Stigli smo ovde, sad malo posedimo, kuliramo ovde. Inače sam se vozila sam se u transferu sa strancima, tako da sada nema niko naš. Because besides, we're the love of me.